Znate šta? Biće vam danas lepo. Imate dva učitelja, to jest učitelj i učiteljica. On može? Da li znaš ko su ljudi jataci? Oni koji su pomagali. Ne odete. Oni koji su pomagali hajducima. Jel vi volite ekskurzije? Da! Ali vam nedostaju mama i tata i braći i sestre, jel da? Ne! Jel ovo epska ili junačka pesma? Epska! Pa jel to nije isto? Ne. Kako nije? Nije, zbunila sam vas. Kolega, smem to unese? Smem, da, možete unese. Dobar dan. Evo, to je... Ali smo ogladili. Ali sada šta ćemo da radimo, zvonilo i za kraj časa.